što vidite iza nas je nešto novo što se dešava u našem klubu. Mogu da kažem da sam privilegovan zato što smo skupili ovaj broj dečaka i samim tim smo stvorili našem klubu da preko Sportskog saveza Srbije omogućimo akciju Moj prvi smeč. Moj prvi smeč znači da je to jedna ideja Odbojkaškog sportskog saveza Srbije da na ovaj način probudi tu mušku populaciju odbojci, zato što smo postali pa da kažem bukvalno ženska reprezentacija odbojkaška, samim tim muška populacija naša polako izumire i ovim samim tim došli smo na ideju da pokrenemo akciju u svim gradovima Srbije. Mogu da se pohvalim ovim momcima ovde. Uspeli smo da skupimo 20 muškaraca, odnosno dečaka od 5. do 8. razreda. Počinjemo sa treninzima od februara, znači od 1. februara smo već počeli sa treninzima. Mogu da kažem da sam prezadovoljan što smo uspeli da omogućimo da deca dobijaju besplatne treninge, da samim priključkom u naš muški tim dobijaju i opremu za trening. Odbojkaški savez Srbije će nam omogućavati i odlazak na evropsko prvenstvo ove godine, žensko odbojkaško prvenstvo, gde ćemo možda čak i učestvovati u tom pred turniru tog evropskog prvenstva. Tako da mogu da obavestim sve dečake od 5. do 8. razreda da pravimo jednu ozbiljnu priču koju možemo da predstavimo, evo vidite ovom slikom ovde, u jednom lepom svetlu, u jednom lepom ambijentu, gde ćemo da radimo vrlo kvalitetno. Treneri će nam dolaziti i iz Beograda, treneri koji su bili i olimpijski osvajači, treneri u superligama, koji će nam pomagati ovde sa treninzima i sa vođenjem ove akcije.